Mnogi muslimani ulaže goleme napori i sredstva, snage i truda da od dunjaluk napravit kuća mira. Od osobine dženneta koje također go činit da bide zaista kuća potpunog rahatluka jeste vrste uživanja. Jedan od najvećih uzroka koje čini da džennet bide kuća potpunog odmora i rahatluka je gledanje u Allahovo lice. أشهد أن لا إله إلا الله neka je na njegov Allahov salavat i selam, na njegova časna porodica, na njegove drugari ashabi, na tabi'ini i na sve ljudi koji će ga slediti u hajr do sudnjega dana. Zatim upitali su imama Ahmeda rahimahullahu ta'ala kada će vernik naći potpuni smiraj, odmor. Odgovorio je kada njegove noge zakoračaju u džennetu. Stanje muslimana, draga braćo, vo svet drastično se menja. Vo sve slojo i društva vidime stanja i promene koje ne obećavaje za muslimani stabilnost i održivost vo vera. Jedan od najvećih razloga za ove goleme promene je pokušaj muslimana da se od dunjaluk napravi kuća uživanja i odmora. Tija je nešto što je nemoguće, jer Allah dunjaluk go učinav da bide kućom posla, rada, tuge, sreće, nezgode, plakanja, smejanja, uspona, padova itd. Sa druge strane, mnogi muslimani ulažet goleme napori i sredstva, snage i truda da od dunjaluk napravit kuća mira i kuća odmora. Nakon toga, zaključak ovoga bi bio da mi je pokušavame nešto što ne je ostvarljivo. Mi je pokušavame nešto što ne odvraća mnogo ili malo ili delimično od istinske kuće potpunog odmora i smiraja, a ti ja je džennet i niko ne se razilazi u ti. Moram da zborim na ovaj tema, jer jasno se vidi da ljudi mnogo se umarajet oko dunjaluk, a sve više i više se ostava priprema za istinsko boravište džennet. Moramo da razbereme. Dunjaluk ne može da bide nikakav ili nešto osim kakvim go stvoriv Allah subhanahu wa ta'ala. I za svrha za koja go stvoriv uzvišeni tebareke wa ta'ala. A od najvećih osobina dunjaluka je njegova prolaznost. Dunjaluk ima svoj eđel trajanja. Kad će mu dojde toja eđel, on mora da nestane, da prekine njegovo trajanje. Zar Allah ne veli na početak sura Al-Ahqaf: Ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma. Mi nismo stvorili nebesa i zemlju i ono što je između njih osim sa istinom i do određenog roka. Kako možeš da tragaš i da se umaraš da bi stvoriv smira i lep život na nečemu ili vo nešto čija mu je glavna osobina prolaznost? Također, život onoga koji pokušava da ostvari potpun rahatluk na dunjaluk je ograničen. Također su rok trajanja. Allah veli vo Kur'an: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. On je onaj koji je stvorio smrt i život, zašto, gospodaru naš, kako bi vas iskušao ko će biti lepšeg dela od vas. I on je onaj koji je silan i onaj koji mnogo prašta. Vo drugi ajet Allah te bareke ve taala veli: "Wama khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun." Ja nisam stvorio džine i ljude osim da me obožavaju. Dobro treba da poljame i da razbereme da na dunjaluk, draga braćo, mi je postojime i živime samo zbog oja jedan jedini cilj, a ti je obožavanje Allaha subhanahu wa taala. Zatim da go napuštime oja mesto
I da ideme vo kuća potpunog rahatluka, mira i odmora, tija je dženet, ili vo kuća potpune kazne, a tija je da. Na Allah sačuva od toga džehennem. Kako ne bi upanale vo ovaja zamka izgradnje dunjaluka kao kuće potpune sigurnosti i mira, rahatluka i odmora? I kako ne bismo se umarale oko toga puno, ala detaljno, a i njegov poslanik sallallahu alaihi ve sellem, ni opisale stvarnost dunjaluka i ne obavestile da je zaista istinski kuća rahatluka za nas u stvari dženeta, ne dunjaluk. Kao da ni se veli, nemoj pokušavati da od dunjaluka izgradiš kuću potpunog odmora. U tome nećeš uspeti. I da te to plus odvrati od istinske gradnje kuće u kojoj je zaista potpun rahatluk. Nemoj pokušavati, nećeš uspeti. Sigurno. Ja mora dobro da go razbere. Svaki čuje koji traga i saka i želi potpuna sreća i njeno ostvarivanje. Da se podsjetime što veli Allah, stvoritelj dunjaluka za dunjaluk. I alemu, enneme l'hajatu dunja laibun, wa lahvun, wa zinetun, wa tefahurun bejnekum, wa tekathurun fil emuali wal evlad, kemetheli gajthin, e'ađebel kufara nebatuhu, thumme jehiđu, feterahu musfarran, thumme jakunu hutama. Znajte da je dunjalučki život igra i zabava, i ulepšavanje, i međusobno hvalisanje, i nadmetanje u mnoštvu i metka i dece. On je nalik kiši i bile od nje si jače zadivi. I ono potom nakon kiše uzbuja, ali ga zatim vidiš požutjela i potom sasušeno biva. A poslanik sallallahu alejhi ve selleme veli, لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى الله كافرا منها شربة ماء. Kada bi dunjaluk kod Allaha vredeo koliko krilo mušice, on ne bi na njemu ili od njega, od dunjaluka, napojio nevernika gutljajem vode. Zar ne postaje jasno da je potpuni promašaj da gradime kuća odmora na nečemu što je vakve vrednosti. Dođe me do zaključak da je za muslimana kuća potpunog smiraja i odmora džennet. A kako bismo se oko toga puno trudile svim snagama, Allah na savršeno lep način ni opisav džennet i njegove lepote. A također i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Veli uzvišeni te bareke ve taala: Innal ladina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdaus nuzula khalidin fiha la yabghuna anha hiwala. Onima koji budu verovali i dobra dela činili, baš će firdausa će ugošćenje biti. Vječno će u njemu boraviti i neće poželjeti da ih nečim drugim zamene. Tija je pravo boravište rahatluka, draga braća. I potpune smirenosti. Njegova osnovna osobina je, za razliku od dunjaluk što smo spomenali malo pre, da se stanovnici dženeta večne. Vo večno uživanje. Njegove stanovnici nikada više, nakon što vleze dvo dženet, neće okusiti smrt. Ovaj tekstoj mora da se razbira. Ovaj tekstoj mora da dojde, da dopre do naša srca. Veli Allah, la jezukune fiha l-meute illa l-meutete l-ula. Wa waqahum azab al-đahim. Tu, posle one prve smrti, smrt više neće okusiti. I on će ih patnje u ognju sačuvati. Za razlika od dunjaluk na koji živime i svakoj od nas znaje znanjem ubeđenja da sigurno mora da umre, dženet je boravište vo koje se vliza nakon što si umrev i plus imaš znanje, čvrsto ubeđenje da vo dženet više nema smrti. Se prenosi vo hadis od poslanika sallallahu alejhi ve selleme da rekao: Iza dehale ehlul dženneti el džennete wa ehlul nari nar, يقال لأهل الجنة ولأهل النار يا أهل الجنة خلود فلا موت ويا أهل النار خلود فلا موت. Kada uđu stanovnici dženeta u džennet,
i stanovnici vatre u vatru. Biće rečeno stanovnicima dženneta, a i stanovnicima vatre, o stanovnici dženneta, večnost nema više smrti. I o stanovnici vatre, večnost nema više smrti. Nije razumljivo da čovjek nakon vakve teksto i šerijatske zapostavi ahiret i da se umara praveći od dunjaluk nešto što ne može da napravi. Od osobine dženneta koje također go čini da bide zaista kuća potpunog rahatluka jeste vrste uživanja od žene, od hrane, pića, odjeća, ukrasi tako dalje, ne može se pobrojiti. Veli Allah u Kur'an: "Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kanu ya'malun." I niko ne zna šta je za njih skriveno, a što će oči njihove obradovati kao nagrada za ono što su činili. A u hadis kuci došlo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao je Allah: "Pripremio sam za moje dobre robove ono što ni jedno oko nije vidjelo, niti uvo čulo, niti je moglo nekom čovjeku da na um padne." Ja Rab, tije se lepote i uživanja koje mi je trenutno ne možeme da ga zamislime. Tije se uživanja koje Allah lično ga pripremiv za muslimani. Tije se uživanja vo kuje musliman će osjeti šo? Potpuni rahatluk. Za koji traga na dunjaluk, a ne može da go najde. I potpuni smiraj. Koji znaje bolje šo je najbolje za nas? Mi je li Allah? Nasumnjivo da Allah znaje bolje šo je najbolje za nas. Pa veli Allah: "Wallahu yed'u ila al-jannati wal maghfirati bi izni." Allah poziva ka džennetu. Poljete, draga braćo. Allah poziva svoje stvorenja kede vo džennet. Dojdite da vlezete vo džennet i oprostu uz njegova dozvola. Allah ne poziva da izabereme put ka džennet i dela koje vodi do džennet. Zašto? Zašto ne poziva prema tome? Pa zbog toga što Allah lično on učinav da džennet bide večno uživanje. Pa te poziva ka večnom uživanju. I on učinav da bide dunjaluk prolazno, nešto ima kraj. Tako da Allah bolje znaje za tebe. Što je bolje? Bolje za tebe. A je važno ovo za što go zborime mi je trenutno. Vrlo važno. Ovo je stvar večnog boravka. Ovde nema igre. Ovde nema gafleta. Vo oja zbog njegova važnost pozivale svi moguće poslanici. Pazite, svi poslanici pozivale ljudi: "Poverujte vo Allaha da biste vlezli kede? Vo džennet, vo potpuni rahatlu. Kako bi se spasili od džehenemska vata." Jednom prilikom poslanik sallallahu alejhi ve selleme odmara vleži, spav na jedna prostirka koja bila od palmino pruće. Tvrdo nešto. Pa kad stanav, ashabim gimpanalo teško, počne da želat. I rekli: "O Allaho poslaniće, kaj bi ti sme donesle, nabavile neku ugodnija postelina? Jer na njegova strana, na koja spav, se viđit tragoj od pruće palmi." Što gim rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Gim veli: "Šta ja imam sa dunjalukom? Ja sam samo kao jahač koji se odmori ispod hladovine drveta, a zatim ode i ostavi ga." أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد. نكون što nauči svati musliman da je džennet zaista kuća potpunog rahatluka, neće da dozvoli da dunjaluk toliko go umara, niti će dava prednost dunjaluku nad ahiret. Jedan od najvećih uzroka koji je činit da džennet bide kuća potpunog odmora i rahatluka je gledanje u Allahovo lice. Nagrada koja je kruna i vrh svih nagradi koje postoji u džennetu. Živi na dunjaluk da zamisli me 1000 godina, 2000 godina. Nikada ne može da ti se desi da na dunjalug vidiš Allaha. Živi koliko sakaš. Na dunjalug ne možeš da vidiš Allaha. Se prenosi u Sahih Muslima od Suhejba da Allaho poslanik sallallahu alaihi ve selleme rekao: "Kada uđu stanovnici dženneta u džennet,
Allah će ih upitati. Koje smo mi da Allah zbori sa nas? Tija je od plemenitost Allahova prema nas. I od golema Allahova milost prema nas. On ne stvoriv. I nakon što smo bile poslušne, će zbori sa tebe, će ti se otkrije da go vidiš i tako da. Allah će ih upitati. Da li želite da vam na ovo nešto povećam? A dženetlije već videv hurije, videv lepote, videv dženet, videv perivo i videv i videv. Odgovorit će, zar nisi naša lica učinio belim? Zar nas nisi uveo u dženet i spasio vatre? Nakon toga poslanik im rekao, pa će Allah skloniti zastor. Zastor koji se nalazi ispred Allahovo lice. Tada im neće biti draže ništa od onoga što im je bilo dato od gledanja u Allahovo lice. Zatim je poslanik sallallahu alejhi ve selleme proučio ajet lillezina ahsanul husna wa ziyada. Onima koji budu dobra djela činili, koji budu bili muhsinin, dobročiniteli, pripada el husna, džennet, wa ziyada, tumači Kur'ana veli da tija znači gledanje vo Allahovo lice. Nema potpuni rahatluk. Zapamtite dobro. Osim nakon gledanja u Allahovo lice. Nam ništa drugo ne ni treba. I kao takov musliman treba da se ponaša. Gradiš dunjaluk, žuriš, juriš, se umaraš i opet na njegu nema da vidiš Allaha. Se trudiš za ahiret da na što bolje mjesto vidiš, će vidiš Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah veli u sura Al-Qiyame, Vujuhun jevme idin nadira ila rabbiha nadira. Neka lica toga dana će biti blistava, sijaće. Zašto? Ila rabbiha nazira, gledaće ka svom gospodaru. Musliman, draga braćo, mora da bide tako, da poznava prioriteti u životu. Nije, ne treba da bide naša priroda, da bide me, musliman ne je glup, samo tako se izražavam, da bide me glupe, ili nemarne, ili su malo basiret. Mora musliman da poznava prioriteti života. Da se trudi za tija što je vrednije i bolje. Za tija što je večnije i za tija što je ke Allaha. Stoga, mi je morame da živime na dunjaluk do čas smrti. Oja ne znači da mi je ne treba da se trudime oko dunjaluka. Pogrešno je tija shvatanje. Nego, mi je ne smeme da tražime potpuni rahatluk na dunjaluk. U tom slučaju će bideme ljudi koji traži nešto što ne postoji. Mi je morame da bideme ljudi koji zimaje sebe bi, se trudit, radit, gradi kuća, radi za porodica svoja, ali ne traži potpuni rahatluk i ne sme da dozvoli da dunjaluk go obuzme, go skrene, go zaposli od rad za zahire. Ovo je glavna poenta reči. Vo naše prioriteti mora da bide na prvo mesto ulazak u dženet i gledanje u Allahovo najlepše lice. Molim Allaha gospodara svih svetova da ne učini od ljudi koje će postignet i dobijet oja potpune rahatluk. Blizanje u dženet.